ovde nastupam ispred veterana od rešavanja vlasačkih kuća. Mogu se ponosim i želim da sam jedin koga znam koji je to uradio na sva tri vlasačke kuće 2008. Iz jednog prostog razloga, a to je zato što sam iz meseca izbora saznao od jednog izbora iz Bliskog vrhu Denisa, da je Denis napravio Milosa i Stašića. Tih dana, kako se sećam, su bili prelomni dani, puni napetosti u kojima se nije znalo šta nas čeka. Tih dana sam razmislio malo šta bi moglo da bude taj bilik. Zaključio sam u stvari da se bilo verovatno sa stoli sledeće, da Ivica Dačić ne može u vladu sa tada postojećom Srpskom radikalnom strankom i DSS-om. I meni je već to bilo dovoljno, prisjetivši se svih naših slavnih opozicionih dana, da u jednom trenutku uskapiram da pametnik ipak popušta i da ja svojim zabludama moram u jednom trenutku da popustim i da kažem da sam ispod glupa i da pre svega zbog mog položaja javne ličnosti koju svako malo nešto upitkuju, zapitkuju, nemam pravo pred samim sobom da zaokružim jedno od tih imena na tom, na tim svim investicijama. Kad se to što da ostale istorije? Kao što svi znamo, ili je bio mnogo luđi nego što sam ja tad mogu da zamislim, a očigledno ti je bio napravljen i sedmim krilom Srpske radikalne stranke od koga je postala ono što danas znamo Srpska napredna stranka. Ja sam ostao otvrt u svom stavu da ću do promene Ustava, pošto sam ja na referendumu za ovaj važnići Ustav glasao protiv ovog Ustava i mislim da nije lepo u promeni izbornog zakona, mislim da je lepo temelj u promeni Ustava i sistema, naravno što u svetu novih globalnih dešavanja i razopričavanja monopolarnog sveta, onako kako on zaista jeste, to je trilistički. I to je to. Na ovim izborima svaki nedelje u svojoj kolumni dan jedan sam šta uraditi sa glasačkim listićem. Mislim da ne može puno da se utiče na ljude, naročito na pametne ljude, a to su ljudi koji će da žuljaju u glasački listić, šta da rade i kako će to da izvedu i da li će nešto da pišu, ali mislim da na one ogorčene ljude koji su upozorili da treba sedeti kući i da ne treba uopšte izaći na izbore, ipak treba uticati. Prosto zato što postoji jedna mala nada na tog 6. maja, mala nada, znači skoro da ne postoji, ali postoji mala nada da tog 6. maja čujemo kako smo prešli tenzus, kako ljudi koji aktivno odlaze na izbore i aktivno poništavaju ne samo izborni sistem, nego i političke aktere na našoj sceni, da nas ima dovoljno da možemo da uđemo u nekakav parlament i pomoć sada i mi idemo na trg i radujemo se i sve super. Tako moj mašt izgleda 6. na 7. maj. Naravno, veliko je pitanje i kako će spodobne sa listića, kako ćemo moći u stvari da utvrdimo koliko je bilo nevažećih listića, ko će to da proveri, ko će to da izbroji da kaže važi, ja ne vjerujem da će bilo ko strane kada budu u fazonu da im je jako drago što ima puno nevažećih listića, a ne vjerujem da će profesionalni birači glasova, a nekada opozicija, danas vlasti, CES, biti u fazonu da po svakom cenu pošteno izbroje i te naše nevažeće listiće. Međutim, pojma će nevažeće listiće je da ti savjez bude čista i da mirno spavaš i da sutra kad dođe trenutak možeš da se boriš protiv sistema, eto makar tako čist, toliko čist da si izašao na izbore i prežvoljao listić, a da si znao da to radiš, da u ovom čemeru i u ovoj apatiji, eto makar za džabe i oprošku države, nešto politički aktivno i za sebe korisno uradiš, a to je da ih sve prešavaš. A ako si još umetnički radar, onda možeš nešto i da nacrtaš, a ako nisi, onda će oni da vas nauče šta da nacrtate na glasačkom listiću.